apokritski prolog Svetog vladike Nikolaja. Sveti mučenici Manuil, Savel i Ismail, braća rođena, Persijanci, od oca neznabošca i majke hrišćanke, vaspitani u duhu hrišćanskom i kršteni. I kao hrišćani behu visoki činovnici kod cara Alamundara, poslati caru Julijanu odstupniku da vode pregovore i utvrde mir među carstvom persijskim i grčko-rimskim. Car odstupnik priredi nekakvu svetkovinu idolima u Halkidonu. Na toj svetkovini car sa svojim velmožama prinosio je žrtve idolima. Persijski izaslanici su odsustvovali sa te svetkovine. Car ih prizove i naredi im da i oni uzmu učešća u svetkovini i prinesu žrtve bogovima. Onda oni izjave da su oni strani podanici, da su došli kao izaslanici cara Persijskog radi uspostavljanja mira među dva carstva, a ne zbog čega drugog, da su hrišćani i da smatraju nedostojnim klanjati se mrtvim idolima i prinositi im žrtve. Car se razjari i baci ih u tamnicu. Sutradan ih izvede ponovo i počne se s njima prepirati o veri, no sveta braća bila su neodoljiva i nepokolebljiva. Tada ih privezaše za drveće nage i udarahu ih i strugahu železnim četkama. Za sve vreme mučenja oni se moljahu Bogu s blagodarnošću za muke. O slatki Isuse, ove su na muke slatke zbog ljubavi Tvoje. Angel Boži javi im se, uteši ih i oduze im svaki bol. Nasuprot svima međunarodnim odnosima, opaki car Julijan najzad izreče presudu da se ova tri brata mačem poseku. Kada ih posekoše, bi zemljotres veliki, zemlja se rascepi i primi tela svetih mučenika u sebe, da ih neznabošci ne bi sažegli po naređenju carevom. Tela mučenika potom zemlja izvrže, da bi ih hrišćani našli i česno sahranili. Čuvši car Persijski kako nečovečno Julijan predade smrti njegove delegate, spremi vojsku protiv njega, a Julijan pođe na carstvo Persijsko, uveren u svoju pobedu, no bi potučen do noge i sam pogibe sa sramom na radost i smeh celoga sveta. Prepodobni Pior, odšelnik nitrijski. Zagrejan ljubavlju prema Bogu, Pior se rano odrekao sveta i udaljio u pustinju Misirsku, gde se herojski podvizavao. Za njega kažu da nikad nije sedao za trpezu da jede, nego je uvek jeo stojeći i poslujući. Kad su ga pitali zašto on tako čini, odgovori sveti Pior: neću da se zanimam jedenjem kao poslom, nego kao uzgredicom. Kada su ga pozvali u savet da se sudi neki brat koji beše nešto zgrešio, on dođe noseći na leđima jednu vreću peska, a na prsima jednu malu kesu peska. Upitan šta mu to znači, odgovori svetitelj: vreća peska na leđima, to su moji gresi koje ja ne vidim, a kesa peska, to su gresi moga brata koje ja treba da sudim. Sva bratija se tada postide i uzviknu: to je put spasenja. Živeo je 100 godina i upokojio se u Gospodu u 4. veku. Od hrišćanske majke i paganskog oca, tri rođena brata, divna mirotvorca, Manuil i Savel i Ismail mladi, radi Hrista mrtvi zemaljskoj nasladi, krenuše se voljno da miru posluže, Perse i Jeline mirom da udruže. No đavolski sluga Julijan prokleti, u veri se poče sa tri brata preti i nuđaše braću krštenu u Hristu
da njegovu veru usvoje nečistu. Tad rekoše braća krunisanom zveru, nismo zato došli da menjamo veru, no mir da pravimo, care od jelina, mi veru imamo u Božijeg sina. Gore se za bolje još može i dati, no bolje za gore lud može menjati. Razjaren Julijan, ad u njemu gori, u mukama ljutim tri brata umori. No Bog sve videći što zna svemu cenu, naopakog cara gnevom se pokrenu. Julijan opaki, pred Bogom nejaki, sramnom umre smrću, nasmeja se svaki, komu gordost znade i kroz njega nemoć nepravde poznade. Protivnici Hristovi uvek su postizali obrnut rezultat svojim naporima protiv Hrista. Mesto da zaustave reku hrišćanstva, oni su je širili, udubljivali i činili šumnijom. Mesto da je isuše, oni su prouzrokovali tako reći potop od nje po vascelom svetu. Gde je jedan mučenik pao, tu se četa hrišćana stvorila. Gde je nanet sram, ponikla je slava. Gde se reklo kraj hrišćanstva, tu je bio početak bujnije guseva. Mimo sve obzire i običaje međunarodne, Julijan odstupnik je ubio persijske izaslanike za mir, Manuila, Savela i Ismaila iz svog ludačkog idolopokloničkog fanatizma. Šta je Julijan time postigao? Umnožio je broj hrišćana, uvećao broj svetih mučenika i uskoro kraj i sebi i paganizmu. Posredno i nehotično odstupnik je pomogao rasprostranjenju i udubljenju hrišćanstva. I to ne samo svojim opakim gonjenjem, nego i nehotičnim izjavama. Tako u prepirci s hrišćanima on je izjavio: Hristos nije ništa u svom životu učinio što bi zasluživalo slavu, osim ako se to ne računa velikim delom, što je on lečio hrome i slepe i izgonio demone. Obednika njega, kao da otvaranje očiju jednom jedinom slepcu, moćnom rečju, nije veće delo od pokorenja 10 carevina. No dragoceno je to što je on kao najveći izdajnik Hrista posle Jude priznao čudesa Hristova. Da sozercavam čudesno preobraženje Gospoda Isusa, Sveto evanđelje po Mateju 17. glava 1. stih, i to kako preobraženom Gospodu zasja lice kao sunce, kako i ja, pomračen grehom, mogu silom i blagodaću Hristovom zasjati prvobitnim sjajem bezgrešna čoveka. Beseda o pogibelji onih koji lažno svedoče. Svedok laža neće ostati bez kara i ko govori laž, poginuće. Priče Solomonove, 19. glava, 9. stih. Ono što biva u svetu vidi Bog i sve vojske nebeske. Kako dakle može čovek sakriti istinu kod tolikih svedoka istine? I ne samo da nebeske vojske vide istinu, no i revnuju za istinu. Kako dakle može jedan smrtan čovek ići protiv istine, što znači protiv bezbrojnih nebeskih revnitelja istine? Va istinu, pomračen je umom onaj ko misli da može sakriti istinu i objaviti laž na mesto istine. Kad milion vidovitih angela znaju istinu, može li jedan čovek sakriti istinu? Može li neko ustati protiv istine i ostati nekažnjen? O braćo moja, ništa lažnije nema od laži, ništa neuspešnije, ništa drskije, ništa luđe. Ono što biva unutra u čoveku, to vidi Bog i sve vojske nebeske. To vidi naročito angel hranitelj čovekov. I ovaj angel hranitelj ne podnosi
da čovjek iznosi iz sebe i o sebi ono što nije u njemu. Ostane li čovjek uporan u laži, angel njegov napustit će ga i predaće ga potpuno duhovima laži. Teško tada tome čovjeku. Šta mu vredi lažno svedočiti protiv njega pred Bogom i nebeskom vojskom? Bolje tome čovjeku da se nije ni rodio. Jer kogod laže, Duhu Božijem laže i Duh Božiji ostavlja lažljivca u tami i smrti. O Gospode istiniti, podrži nas silom Duha Tvoga Svetoga da nikad ne svedočimo lažno. Osladi nam istinu Tvoju svetu i odvrati lažnu reč sa jezika našeg. Tebi slava i hvala vavek. Amin.